je to, Riki da. Bojana Gavrilović je, molim da nam se priključi, dobroveče. I ovaj mali predivni hor, dakle, vi ćete nam predstaviti, a Beograđani će moći, ja vas sad drugari molim da budete tu, možete tako tu negde da stanete kod mene, kod Bojane, samo da budete koliko toliko mirni i da pričamo, Bojana i ja, o tome šta ćete vi raditi i kako ćete pevati pred beogradskom publikom u Dečijem kulturnom centru Beograda. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Dakle, naša muzička radionica održava se, pre svega da kažem, u Vukovoj zadužbini, u centru grada, u Kralja Milana. Mi radimo sa najmlađim uzrastom, od 3 do 8 godina. Radimo razne stvari, radimo na razvijanju sluha, osjećaja za ritam, pevanju, crtanju, učenju instrumenta, idemo na koncerte klasične muzike, upoznajemo se pre svega sa klasičnom muzikom, sa kojom deca imaju redak dodir i uopšte ne mogu da se susretnu u današnjici. Pored toga, sve informacije u vezi sa našim radom možete vidjeti na sajtu www.balkancrh.com. A sutra... Dobro, Marta. A sutra imamo taj naš završni novogodišnji koncert. To da pričamo malo, da. Tako je, da. Tu smo pripremili razne stvari, razne tapšalice za razvijanje krupne motorike kod dece, jer pre svega muzika kao takva dosta utiče na razvoj socijalne i emotivne inteligencije kod dece. Radit ćemo tapšalice, pevaćemo, nastupat ćemo i sa etnopevanjem koje drži Bojana Nikolić, znači direktor agencije Balkansko kulturno nasleđe. Čekaj, tako. Oni su spontani. Lagano, pitat ću ja i tebe, dobro. Tako da sutra će biti baš raznolik program i svašta ćemo nešto izvesti. Biće vrlo interesantno ko je zainteresovan može doći sa svojim detetom, naravno, da čuje šta mi to radimo i da predstavimo naš rad školice. Rekli ste da je ovakav način izvođenja pesmica, dakle kroz tapšanje ili kroz druge motoričke vežbe, zapravo razvija ono što je neophodno u mališanima, kako su ovi vaši mališani istraživači. Pa kao što vidite, oni su vrlo hiperaktivni, ajde da budemo malo mirni. Njih muzika pokreće, naravno, kao i svakog od nas. Vrlo su fini, dobri, spremni za rad i dosta radimo, neki idu već dve godine kod nas. Od malih nogu su uče i kako da slušaju muziku i koji će instrument da sviraju. Imaju mogućnost da izaberu. Već od 4 godine mogu da sviraju instrument, zavisi koji izabere. Tako da, svakako slučaju, sa njima je vrlo inspirativno raditi. I evo da oni su sad kad su se videli u ekranu, to je onda velika senzacija. Hoće neko da mi kaže onako, ili hoćete svi na... Ajde, ali jako moraš da kažeš glasno da te čuju gledaoci. Čekaj, e sad ovako ustani sa tog stola, molim te. Kažite meni šta vi učite sa Bojanom. Milice, kaži. Ko će da kaže? Glasno. Šta učiš s Bojanom? Učimo Riki da, učimo još mnogo pesmica. Učimo Ovo je vrijeme praznika, učimo Ples čašama i učimo Riki dam. To smo čuli? To smo čuli, da. A koje još pesme pevamo sutra? Ajde, kažite. Zvončići. I preko brda, preko bre. Dobro. A ko će da mi kaže kakva je Bojana? Pa čekaj, ti si sad pričala, ne? Ajde, Iskra, ali glasno da te čujem. Crtamo... Ne, kakva je Bojana? Lepa. Lepa! Dobro, ko ćeš kaži kakva je Bojana? Kaži mi, Kiti, slobodno. Dobra. Dobra, dobro. I da čujemo još jedan odgovor, glasno. Kaži! Bojana kao ide ovdje. A sama ja slušam mamu. A ti slušaš mamu, aha. Dobro. Ajmo, okej. Ja slušam mamu. Super, znam da ti slušaš mamu. Neću kažem ko ti mama. Ali da kažem, neću. Dobro. Dobro, sve u svemu, Beograđane da pozovemo, dakle... Sutra jeste, u sali Dečijeg kulturnog centra, Takovska 8. S početkom u 17 časova, pardon, u 19, da dođu na naš koncert završi novogodišnji, a sve informacije na sajtu www.balkancrh.com. Dobro, mi moramo da se odjavimo sad u ovom trenutku iz studije emisije za Beograd. Hoćemo da kažemo nešto. E, ajde svi da kažemo ja volim Beograd, jel može? Da. Ajmo. Ajmo. Tri, četiri, sad. Ja volim Beograd! Bravo, bravo. Hvala vam što ste bili.